vi kada ste čuli za ove napade, ajde da kažemo možda postoji neko koji ipak još nije u toku sa celom tom pričom, vaš kandidat, zapravo njegova mama, vas je optužila prvo da ste indirektno tražili novac da bi njen sin prošao u dalji tok takmičenja, da bi onda u drugom nekom njenom izlaganju rekla da ste vi ipak direktno taj novac tražili. Znate kako, došla sam ovde, dala sam izjavu za pisane, za novine Kurir. Došla sam ovde jer odavde je sve to počelo i više neću o tome govoriti. Ono što ću za početak reći, to je da svako o sebi govori. Ne ulazim u to ko je kakav, ko je kakvog mentalnog stanja, ali je nedopustivo da može da vam se obrati neko na ovaj način i da prosto kaže tražila je to, uradila je to i tako dalje. Dušan Vukadinović je kandidat koji je zadovoljio sve propozicije da bi ušao u takmičenje Zvezda Granda. Dalje propozicije su mu dale šansu da bira mentora. Obzirom da je baš narodnjak, Ceca ga je odbila, jer se znalo da bi to trebalo da budem ja. On je sam rekao, dobro, onda bi ja voleo da to bude gospođa Đurišić. Krenuli smo da radimo. Teško je to sa njim bilo, jer ima neke svoje, ajde reći ću, navike. Međutim, uspevali smo. On je talentovan i sasvim je normalno da kao takav bude i primljen i da se s njim radi. Prošao je dva kruga. Međutim, kada je došao ovaj treći, nije došao spreman. Na probi koja je bila dan pre takmičenja u studiju, Vlada Stojković, naš snimatelj, i ja smo sa njim, ja sam tada imala tri kandidata. Radili smo sa njima, ja sam videla da Dušan nije spreman. I rekla mu ovako, sad ćeš dobiti matrice od pesama koje si sam odabrao i molim te, spremi se, sutra se takmičiš. Dobro. Sutra dan na generalnoj probi, on je završio pesmu pre vremena, što znači da on nije ni čuo matricu. Kada sam ga pitala zašto, šta je s tobom, Dušane, ti rekao, nisi ni čuo matricu, a kamoli da si vežbao. Pa ne, oni su mi poslali ovakvu matricu. Rekao, to ne smeš da govoriš, jer to ne može da bude tačno. Ako je kojim slučajem tačno, takav čovek odmah dobije otkaz. Jer to se ne dešava. Ja sam sigurna da to... Ja imam u telefonu, neću, ja ću to proveriti, ali ajde sad pevaj ovako i ovako, da bi on posle rekao da mu je ukinut taj tune, da mu mikrofon ne valja, da je on, drugim rečima, sabotiran. Tako je. Što naravno nije tačno. Mm-hmm. Ja sam mu rekla, ajde ti skoncentriši se, mikrofon je isti, jel ti, zato i postoje probe, da generalne probe, da kandidat kaže, ne čujem dobro sebe, teško mi je da pevam, onda tonac to na licu mesta našteluje, jel sad dobro, jeste, to se zapiše i kad se krene sa takmičenjem, tako se emituje i tako se radi. I to je tako od kad ja znam za Zvezde Granda, a slučajno znam za Zvezde Granda od samog početka. Kada sam izašla iz studija i pošla gore da se ja spremim, prolazila sam kroz sobu gde sedi pratnja kandidata. Znate da Voja sa njima priča u toku takmičenja i tako dalje. To su bile dve žene. Ja sam pitala, jeste vi majka? Koja je majka Dušanova? I žena je rekla, ja sam. Molim vas, samo sa njim porazgovarajte da se maksimalno skoncentriše. Baš bi mi bilo žao da ispadne, a on nije vežbao i nije došao spreman. Aha. I ona kaže, pa slobodno vi podviknite na njega. Rekao, ne, vi ste njemu majka, vi ćete na njega da podvikne, tako to treba, ja ne. A gospođa koja je bila do nje, kasnije sam saznala da je to Snaja, je kazala, a on je navikao da to bude onako kako on hoće. Rekao, vidite, ja neću dalje raspravljati sa vama, niti pričati. Ovde može da bude samo kako treba, nikako kako neko hoće, pa makar to bila ja ili bilo ko odavde. Znači, mora
mora da se skoncentriše, da razmišlja onome što treba da da na pozornici da bi dobio glasove da prođe. Ono što je, i ja sam otišla, aha, to je bio sav razgovor, postoje tu ljudi iz obezbeđenja, postoje ljudi koji će biti svedoci, naravno. To je sav moj razgovor bio, sva moja komunikacija sa te dve dame. Otišla sam da se spremim, sišla sam dole. Ja kao mentor nemam pravo da glasam za svoje kandidate. Mi svi videli ste, navijamo za svoje, znamo često i da uđemo u sukob sa kolegama kad smatramo da kandidati nisu dobili dovoljan broj glasova i tako dalje. Što ne znači da su oni savršeni. Možda mi nekad i kažemo nekom, bio si savršen si bio. Pa oni malo i polete. Sve je to normalno. To su deca koja nemaju iskustva i mi svi gledamo na to kao iskusni ljudi koji su prošli kroz tu fazu. Znači, apsolutno ne postoji ni jedan drugi razlog ako čak i viknemo na ili podviknemo kako god. Mm-hmm. Samo je kvalitet u pitanju. Interes je da to bude najbolje što oni u tom trenutku mogu da daju od sebe kao pevači. On je dobio dovoljan broj glasova da prođe u baraž. Baraž je trenutak kada isključivo i samo o prolazu kandidata odlučuje Saša Popović. Aha. Znači, nije nam dozvoljeno čak i da kažemo, Sala, ajde obrati pažnju. Znači, to nam je u startu svima rečeno i niko od nas to ne radi. Niti je bilo ko od nas dužan da prisustvuje tom baražu. Slušajte, samo bih da uvedem i našeg drugog gosta. Sluša nas iza kamere, evo sad nam se priključuje, vaš kolega Sabor. Poštovanje, dobrodošao. Nisam je video. Nisam je video iz inostranstva došla. Neki je stravičan sudar bio, tako da me je to nešto zaustavilo ovamo kod opštine Novi Beograd, izvinjam se. Ništa. Znači, niko od nas nema pravo, nije mu dozvoljeno, nikom od nas nije dozvoljeno da se obrati Saši Akamoli, da utiče na to ko će proći. O tome isključivo Saša odlučuje. Znači, svaka moguća sumnja ili prst u mene ili bilo koga od nas koji smo u žiriju da smo nešto urgirali je isključena. Jer je Saša taj koji o tome odlučuje. To je sva istina. Ja sam čak, to takmičenje je počelo malo ranije jer sam ja imala obaveze i otišla sam. Ali sam zvala da pitam da li je prošao. Pa sam čak i pomenula da eventualno se vrati neki kandidat, pošto su i to propozicije u Zvezdama Granda, da ne objašnjavam zašto i kako, to je verovatno Saša rekao kad je bio ovde, da se u nekom trenutku ljudi za koje se smatra da su dobri, a ispali su zato što tog trenutka nisu bili dobri, vrate. I to se dešavalo, pa su ti takvi pojedinci i do finala dolazili. Što znači da svako od nas koji se bavi umetnošću ima trenutak kada mu ne ide. Da. Znači, od nas, a nekmo li od te dece koje nemaju iskustva. Bila sam šokirana, izvinjavam se, ali... Ne, slobodno. Bila sam šokirana ovim što se dogodilo, da bi vrlo brzo shvatila i videla u kom grmu leži zec, da su i ti ljudi, i ja naravno, jer je taj kandidat moj, da smo žrtve nečeg potpuno trećeg. I nekih ljudi koji imaju neke druge namere o koje ja neću ulaziti. Šta želim da kažem i da upozorim? Od samog početka Zvezda Granda prisutna sam. U ulozi koja je u datom trenutku bila potrebna. Pošto se propozicije menjaju i tako dalje. Znate već sve to i gledaoci znaju. Od tada, od 2013. godine sam intenzivno član žirija Zvezda Granda, a od 2015. muzički urednik Zvezda Granda.
Odgovorno tvrdim da nisam nikada čula, videla, primetila da je bilo ko prošao, primljen ili, ne daj Bože, pobedio zato što je platio ili bilo šta drugo uradio osim dobro pevao i publika za njega glasala. Zato upozoravam sve ljude da dobro vode računa kada se drznu da ovakve optužbe i ovakve klevete upute bilo kome od nas, jer je ovo napad ne samo na mene, nego na sve nas. Tako je. A mi sve ovo radimo zato što želimo da pomognemo mladim ljudima. Znači, svako ko nema relevantan dokaz snosit će svu odgovornost, kao što će i ovo i ova ljudi snositi odgovornost, jer advokat Miša Petrovski i njegova ekipa prikupljaju sve moguće dokumente, papire i svedoke i tako dalje. Ja ovo neću pustiti, jer sam neko ko u životu nikada nikome ništa nije tražio, niti uzeo, niti oteo, i udar na moje dostojanstvo i na moj obraz jednostavno neću tolerisati. Zato savjetujem svakoga ko nema relevantan dokaz da se ne usuđuje da se igra sa ljudima i sa njihovim dostojanstvima. Zahvaljujem se svim kolegama koji su mi dali podršku. Značila mi je u trenutku, iako i dalje ne znam šta sam ružno uradila. Odnosno, znam da nisam ništa ružno uradila, to je možda bolje rečeno. Zahvaljujem se svim kolegama, zahvaljujem se. Prvu podršku sam dobila od tog istog Ace Lukasa, koji mi je poslao poruku da me, imam je u telefonu, da me voli i poštuje pre svega, i hvala ti, Aco. Hvala mojoj ekipi iz žirija, hvala Miri Škorić, hvala Bilji Jeftić i svima koji su se javili. Nekako u trenutku kad je čovjek u tom nekom šoku i kada mu se dogode stvari na koje su jako niske i primitivne pre svega, znači lepa reč i ta neka nazovi podrška. Toliko imam o ovome da kažem. Više neću nigde ništa govoriti o ovom slučaju, jer je slučaj predat pravnoj službi, pa kako zakon kaže. Đorđe, da uključimo i vas. Kad se pojavila ova informacija, deo ste istog tog takmičenja i čini mi se da je posle sad napada, da kažemo, na Snežanu, najlakše da bilo ko je nezadovoljno da ustane i da kaže, a ja nisam prošao, meni je Đorđe David tražio neki novac. Ne, bilo je ludaka u ovom takmičenju mnogo. Ja odmah iz rock'n'roll miljeja krećem u priču. Znači, ovo su ludi ljudi. Odmah da vam kažem, to se vidi iz aviona. Mislim da bi trebali da potpišete ugovor sa Željkom Mitrovićem, jer je on za sljedeću sezonu sigurno dobio dvoje ljudi koji ulaze unutra. Umjesto ovog para ćerke i majke, imamo sada ćerku i sina, koji mogu da uđu i da apsolutno zauzmu poziciju. Katastrofalno je da se mediji igraju sa ljudima za koje se na prvu loptu vidi da imaju ozbiljan psihički problem. To nije za sprdnju. Druga stvar, katastrofalno je da iako narod vidi da žena ozbiljan psihički problem ima, pritom ne želim nikoga da vređam, a onda sam iz razgovora sa mojim kandidatima ustanovio da je taj mali u pozadini, u backstage-u bio neko ko je bio nadasve nadmen, ko je bio nadasve neprijatan i za koga, citiram moju decu na časovima smo ovih dana, kod koga se čita ludak u pogledu. Tako su ga definisali. Nisam obratio pažnju, ja sam ga čak ishvalio posle drugog kruga, jer stvarno ima glasurdu. Međutim, taj nekakav spoj koji treba kod osobe da se desi u ovakvoj vrsti takmičenja je prvo strpljenje, drugo priznavanje autoriteta, jer hteli oni to da priznaju ili ne, ovi ljudi ne da imaju nešto iza sebe, imaju mnogo toga iza sebe. Snežana je neko koji je ikona onoga što se zove najbolje moguće pevanje onoga pre svega šta je tradicional, pa svega drugoga kvalitetnog što jeste i što predstavlja narodna muzika, zajedno tu sa Anom Bekutom, Ceca Viki, to je ono kao priča koju znamo, Marija je neko ko također te narodnjake jako dobro savija, Bosanac je neko ko je gomilu aranžmana uradio, gomilu kompozicije i napravio gomilu
vokalnih solista i solistkinja u svojoj karijeri. Ja svi jedini... su sa kredibilitetom. Naravno, ja sam jedini tu koji je, što se kaže, kad su narodnjaci u pitanju mali od palube, ali učim od njih. Jednostavno, kad sam u tom žiriju, ja moram da znam i takvu stvar da ocenim. Svi su ga ocenili kao čoveka koji je definitivno talentovan, ali koji mora da bude, kako su oni rekli, mnogo čistiji u izrazu i tačniji u izrazu, tačniji u frazama. I oni jednostavno te stvari ne opraštaju. Ne, da dođe se, izvini Đorđe što te prekidam, samo da te dopunim. Dođe se do nekog trećeg ili četvrtog kruga kad neke greške koje se istolerišu u prvom i drugom više se ne tolerišu. I to se sve njima kaže. Tako je. Vi imate priliku, odnosno gledaoci koji gledaju Zvezde Granda, imaju priliku da čuju kad ja kažem Đorđe, kako... Je li ovo dobro otpevano? Je li čovek peva neku pesmu rock'n'roll koju možda nisam ni čula, koju, ne znam, meni se možda to ne sviđa, možda je to dobro? Ja pitam. Da. Nemam problem da pitam. Isto to i on kaže, Steška, je li peva ovaj čovjek dobro kad vidi nekog narodnjaka? Znači, mi sarađujemo. Apsolutno je isključena svaka mogućnost koja, odnosno svaka mogućnost ili sumnja da mi imamo protiv nekoga nešto. Radujemo se kao... uspeh je zajednički kad vam prođe kandidat. Nekako vam bude milo, jer jednostavno shvatite da niste džabe radili, niste se trudili za džabe, jer mi provodimo fino vreme sa tom decom, objašnjavajući im kako i šta treba. Izvini, molim se. Samo sad bih